Dobar dan svima. Znate, kad kod nekog dođete, prvo ga pozdravite srdačno, zahvalite mu se što je tu došao, pa tako i ja vama se zahvaljujem jer smatram da ste nekako ušli prvo u moje srce, a tako isto i u moju kuhinju malu. I danas ćemo nešto da podijelimo s vama, ali kao što sam rekla, prvo želim da vam se zahvalim što ste ovdje i što se nekako i družimo, ne samo eto ti recepti jeste i recepti služe, podsjetim vas i samu sebe nekad tako kažem, to nisam odavno, super, sad ću ja dati mojim drugarima da i oni nešto možda nisu to pravili pa da ih podsjetim. Ali danas smo ovdje, hoćeš i ti poželiti svojim ženicama dobrodošlicu, gledaš me onako s osmijehom. Naravno, kao i svaki put, želim da vas sve drage moje gospođe i dragi prijatelji pozdravim i naravno poželim dobrodošlicu u novi video. Da, dobrodošli i odmah ću na početku isto reći hvala svima i koji pišu i koji ne pišu komentare. I opet kažem, svi vi koji napišete komentare, vi meni sebe opisujete. Jeste vi napisali tamo nešto iza recepti ovako, ali kroz to ja upoznajem vašu dobru dušu, a vi ste svi dobre duše. Sebe opisujete kakvi ste i kad onaj smajlić mali stavite, vi ste sebe opisali. Danas ćemo da budemo ovdje malo, ja ću to prvo reći za ove mlade domaćice koje su uvijek nekako u žurbi, mame koje imaju puno djece i treba im nešto što kaže onako da se ne namoče i da to bude onako što kaže i bogato, a i brzinski da se spremi. Naravno, ovo služi i starijim gospođama koji su se već što kaže godinama i umorile od svega i onda nešto da olakšamo i njima, jel tako? Znači, bit će opet nešto brzo i... Pa dobro, mislim, treba stvari neke sebi pojednostaviti i olakšati. Evo, Vlado mi je ovdje da vi samo vidite onako, a ja ću to malo onako žargonski da kažem, koluta očima. Ja kad to kažem i kad kao Vladu kritikujem, ja to ne smatram tako zaozbiljno kao sad je on se namrgodio, to je više onako, kako bi to ja rekla, evo, opet mi daje signale, neću, prekinću. Vidjeli ste vi Vladu, ja mislim i znate vi kakav je to čovjek, duša od čovjeka, da. A zna on da bude ljut, zna. Duša od čovjeka, zato ga zovu dušmanin. Ajde sad. Šta ćemo danas praviti, vidjet ćemo. Za početak znamo šta god kod nas otprilike krenemo da spremamo, nekako nam je uvijek prvi luk. Pa ćemo tako da krenemo od njega. Namjerno neću da vam kažem, malo sam bezobrazna jela, ali vidjet ćete vi u stvari šta je to. I reću vam, danas ćemo da napravimo jednu jako lijepu, posebno, vidjet ćete zbog čega je posebna. Znam ja da vi svi znate da pravite pitu krompirušu. Ali ovo će da bude sa gotovim korama, ali će da izgleda kao da ste pravili sa domaćim. Znači, male cake će to učiniti da to bude baš onako, kad spremite, iznesete, neće muž znati ovim mladim domaćicama da vi niste razvlačili kore. A isto tako ću i da ostavim link kako da ako budete imali vremena i želje nekog i da nauči kako se razvlače kore za pitu i kako da napravite jednu isto jako dobru krompirušu. Znači ostavit ću vam i evo rekla sam da će to da bude znači pita krompiruša. Pa ajde, evo nasickat ćemo prvo luk. Onako na neke kockice, ne mora to biti ništa pretjerano. Možete da koristite znači drugi luk. Ja volim ovaj je malo ukusniji meni, pa vi odlučite kako ćete. Znači danas olakšavamo posao znači sa kupovinim korama. Male cake će učiniti da to bude kao da je domaća. Krompir, odnosno luk smo isjeckali, vidjeli ste dvije glavice onako malo krupnije ili jednu baš onako veliku. I sad se posvećujemo krompiru. Sad ću vam reći, znači prava krompiruša po meni je najbolja kad je sitno sjeckana na kockice. I to ću vam i ostaviti link kako ja razvlačim kore i to sve u opisu ispod videa. A danas, pošto smo rekli da smo tu za nešto na brzinu i da olakšamo svim majkama i svim domaćicama koje rade ili da kažem starijim osobama koje su se već umorile, pa hajde za sebe i za deku da spreme nešto na brzaka. Zato ćemo krompir da izrendamo. Znam da će biti neki koji će to
da osude, ali ja sam jednostavno tu za sve otvorena. Ne smeta mi ničije mišljenje, svako ima pravo da kaže šta misli. Izrendat ćemo znači na ovu krupnu rende. I ja ovdje imam otprilike kilogram krompira, ali to uvijek vi sebi podešavate po vašoj želji. Vidimo se kad izrendamo krompir. Krompir smo izrendali i odmah ćemo ga malo promiješati sa ovim lukom i dodat ćemo so i biber. Za mene krompiruša nije bez bibera, znači mora biti dobro zabiberite. Naravno vi to sve uradite po svom ukusu. Ima neko ko stavlja i suve začine ili tipa vegetu, to isto prepuštam vama na ukus, znači ne želim ja nekoga da kažem to mora tako, svako sebi i kuhinja jeste po tome što kaže onako da svako to nekako uradi po svome. Odmah mogu da pohvalim moju svekrvu koja pravi odličnu krompirušu. I najviše sam volila kad sam se, kako ja to kažem, zabavljala s Vladom pa dođem kod nje, a ona napravi krompirušu. Jao, kako je ta krompiruša bila slatka. Vi gledate svekrva mamla onda. Da, imam najbolju svekrvu na svijetu. Dodat ćemo soli. Pazite, možda ovdje ima i više od kilogram krompira, ali ja sam eto rekla otprilike. Stavit ću 2 ove male kaškice soli. I sad ćemo naravno to dobro da zabiberimo. Sve troje volimo baš, a pogotovo kad je krompiruša u pitanju. I sad ćemo to još jednom sve fino dobro da izmiješamo. Ova moja krompiruša će biti crna od bibera. Evo, ko kaže da ja nisam razvukla korena pitu? Vidio? Opa! Jao, Bojana, baš si to... Šalim se, kad već ima tako me na to asocira. Na brzinu razvila. Da, kako to ide. Samo 2 poteza i hop, vide koliko listova ste dobili. Svaka čast. Nema šta ti je spretna žena. Ma da. Vidite, dragi moji, moje kore su malčice, mislim ove koje imam, su malčice deblje. Trebalo bi da budu tanje, što tanje, ali bože moj, kakve imamo, takve su. I sad šta ćemo da radimo s njima? Sad ćete da vidite u čemu će biti ta tajna. Uzet ćemo 2 kore. Ajde, može ovako. Kako kažu oni, nema laži, nema prevara. Da. Cirkusu. Pa ti šta ti snimaš tamo. Evo ovako ćemo ih nekako otprilike povezati. Vidjet ćete zbog čega i zašto. Šta će biti tajna da ova pita bude kao domaća? Naravno, pouljit ćemo je. Sad ćemo da rasporedimo ovaj krompir. Većina vas znam da krompir kada renda ispira, a ja ne. Treba da ostane ovaj skrob u krompiru, kako zove se i u krompiruši, i u bilo šta što pravite. Ja opet kažem, vi svi uradite kako vi smatrate da treba, ali poslušajte i probajte, dobit ćete bolji ukus. Vi sve iz toga izvadite i onda ne dobijete ništa to što treba da ima, barem u tome. Ja kad pravim sve pite ili bilo kakve defilove, ja volim da je to bogato. Opet kažem, stvar ukusa. To ćemo fino tako rasporediti. Najbolje rukom. Slobodno ih po krajevima i sad ćemo da urolamo, znači kao da smo i razvlačili pitu. Samo što naravno s ovo će biti malo drugačije, pošto smo uzeli i drugi smjer da bi bila što duža. Ovako. U ovom krompiru znamo da ima toga soka i te sočnosti. Tako. Kad smo to uradili, tako, sad ćemo pažljivo da je smotamo i stavimo u tepsiju koju smo podmazali. I sad ćemo ruke dobro da navlažimo vodom. Ja sam uzela onu vodu gdje sam krompir držala, znači iskoristit ću tamo nju. I sad ćemo da dobro ovu pitu, odnosno ovu jufku koju smo pripremili, da je navlažimo. S tim ćemo dobiti da bude kao, još ću nju poslije u tepsi. Sad ćemo je fino, ajde, evo ovako ću je urolati.
u jedan pužić ili ti kako bi rekli. Tako. Tepsiju smo podmazali. Samo da je uzmemo. I sad ćemo to da polako, pažljivo prebacimo. Svaku sljedeću ćemo znači u krug da radimo i da navlažimo i na kraju vidjet ćete šta još. Kad ste počeli da motate kore, onda je potrebno bilo i da uključite rernu na 200 stepeni da vam se zagrije, pošto ovo ide jako brzo. Evo, kod mene je došlo da nemam onako dvije, tako da kažem da ne morate vi sastavljati dvije da bi to... Dvije kore, da. Šta? Eto, tu si ti da mi pomogneš, zato ne samo da mu budeš, već da mu budeš i asistent. A evo, ja kasnije kad budem gledao to i htio tebe da iznenadim, neću znati. Hoćeš, vidiš. Možete znači ovako da motate i jednu koru. Ja sam tu malo čekala Vladu pošto on bio otišao, pa se ova već malo onako počela, meka je još. I sad možete to, lakše će vam biti možda da ovi koji su neiskusni da prebacuju u tepsiju, pa je zato to lakše da uzmu jednu koru, ne moraju po dvije. Evo, dobili smo punu tepsiju, znači od krompiruše. I sad još punu tepsiju krompiruše. Šta sam ja rekla? Ponekad ne znam ni šta pričam. Još kad Vlado dođe, još pokosimo još ruke i premažemo još tako sa vlažnim rukama. Tako. I sad ćemo je još malo dozgo poprskati sa uljem i stavljamo u prethodno zagrijanu rernu na 200 stepeni i pećemo je nekih 35 do 45, pa možda i do sat vremena. Sve zavisi kakve su rerne, u čemu pečete to. Znači, rekli smo, ako je svjetlija posuda, treba vam uvijek više vremena. Ako je ovako tamnija, onda manje. Sad ćemo to da pouljimo. Koja je mjera znači u šporetu na drva? Pa i sad i ti šporeti isto imaju termostate. Da, pokazuje, samo treba više založiti malo i manje i pripaziti. Znači, 3 cjepance drva. Da. To smo poprskali sa uljem i vidimo se kad bude to već gotovo. Ali ta pita još uvijek nije gotova. Reću vam šta dolazi još da bude ono najbolje. Vidimo se kad se ovo ispeče. Ide jedan preliv, odmah ću vam reći i vidjet ćete kakav. Nekih 10 minuta prije nego što vam je pita gotova, pogledate onako otprilike. Vidite kad je ona lijepo zarumela, pripremimo preliv. Preliv ide 250 ml vode na ovu količinu i nisam vam rekla da sam koristila pola kilograma kora za pitu. Sad ovdje je varijacije koje vi možete da stavite. Ja ću da stavim ovako ovu malu kaškicu soli, neću baš ni cijelu. A vi ako koristite suve začine ili tipa vegetu, možete da dodate jednu onako supenu kašiku otprilike suvog začina i sa tim ćete preliti pitu koja je gotova, ali prije toga, evo, spetljala sam se, prvo ćemo ovo staviti da provri, znači ova voda je potrebno da zakuva, da provri. Evo, pita se pekla 35 minuta, pogledajte kakva je, ne znam da li, nekako mi uvijek na kameri to izgleda mnogo tamnije, kao da je pregorelo. Prelit ćemo dok se voda nije ohladila, Bojana ne pričaj. Slobodno, nemojte misliti da je ovo previše, slobodno s ovim zalijte. Malo će vam se činiti da je to previše, ali ne, onda će to biti da je kao sa domaćim korama razvlačenim, kojim sam ostavila vam u opisu videa. Kad kliknete na naslov, sve će vam dole izaći napismeno i ti linkovi na koje samo kliknete, oni su obično plave boje, kliknete i izaće vam kako razvlače se koli i kako se zakuvavaju ako se odlučite na to. A ovo ćemo sad samo ostaviti još kratko i isključenoj rerni par minuta da to fino upije. Evo već dok sam ja ovdje pričala to je već cvrknulo. Pa se vidimo na degustaciji. Evo, kao što vidite, u rerni je odstojala par minuta, možda neka 2-3 minuta. Onako isključeni, ja sam je izvadila i stavila preko jednu krpu i odstojala je pa
možda nekih 10 minuta, možda malo i više, ajde sad, nije baš precizno. Pogledajte kako izgleda. Samo ću vam reći, moje kore su ipak bile malo deblje. Vi kad budete imali one tanke, one će se ljepše i motati, sve će biti drugačije i izgled, mada i ovoj ništa ne fali. Iskreno da vam kažem, znate šta joj fali? Fali je dobra mušterija. A ne hvali ni to, zato što smo mi tu već bravo. Dobre mušterije. Bravo. Za pojest. Jeste. Stvarno je prelijepa. Žao mi je što kamera nekad ne pokaže taj pravi izgled, ali vi ćete to napraviti i uvjerit ćete se sami. Sad ćemo ovo za vas malo da degustiramo. Može? Iskreno, ja sam je malkice čopnula. Odlična je. Odlična. Ja znam da će vaša biti puno bolja, pogotovo dole kod nas. Ja kažem u Bosni ili bivšoj Jugoslaviji imaju mnogo bolje i kvalitetnije kore nego ove što ja ovdje dobijem, ali šta da radim? Zato su najbolje kad se razvuku, ali ponekad nam i ovo dobro dođe kad nam treba nešto ovako na brzaka. Znam da će vam ovo u nekom trenutku sigurno dobro doći svima vama i koji dobro razvlačite kore. Evo, Vlado će da proba za vas. Neće Vlado da proba, samo on će to da jede. Da pojede i poručka. Ja ću to rukama da raščopušam, a znate mog Vlado, on će to sigurno... Viljuška, nož. Da. I ovo vam je ujedno i postna pita, znači u vrijeme posta možete da napravite ovako super pitu. Može da bude i doručak, ručak ili večera, šta god. Spremite neku supicu i salatu i eto ručka. A nama ovo, na primjer, će sad biti doručak i može, ako ne postite, znači da uzmete čašu jogurta ili nečega. A da, mogu vam još reći, ima raznih još preliva. Evo, to isto volim da podijelim s vama. Moja svekrva... Evo dok Bojana priča, ja ću uzeti. Može. Moja svekrva voli da to umuti pavlaku i jaje i da onako preluje kao na primjer, sirnicu pitu. Ali eto, mi volimo ovako. Sad sam kao ovaj malecki od komšija, kako se zove? Kiki. Jeste, on kad jede, to dijete jede sa uživanjem. Znači, kad je bio tu kod nas, znači samo jede i viče, stvarno ovo dijete uživa dok jede. Jeste, a stariji Konstantin, on obožava da kuva i morat će doći jednom sa teta Bojanom da nešto spremi za vas. Da. A izvini, ja sam te prekinuo zbog preliva. Nema veze, sve sam već otprilike rekla, ali ja sad predstavljam ovo. Možda ćemo nekad napraviti nešto tako. Neko to prelije i sa maslacem i jako je ukusno isto. Ali ovo je jedna postna verzija i najprostija i najjednostavnija. Ali recimo Vojin ne voli baš puno pitu koja je prelevena sa jajetom. Jeste, eto, to si dobro rekao i zato je još jedan od razloga što mi to tako ne pravimo. Ali eto, ujedno vama dajemo neku ideju šta možete još da obogatite. Unutra možete dodati nešto suhomesnato, da ne bi previše mi dužili, da se ovo ne ohladi, idemo mi da jedemo. Šaljemo vam ljubav kao i svakog puta. Znamo da je ljubav spas, dragi moji, za sve nas. Ljubav i vjera će nas sačuvati od svega. Prijatno i hvala.